Evo, ja ću kratko da vas pozdravim takođe, pozdravom, kako je rekao otac Marko, Bog se javi. Drago mi je da smo za 10. Plivanje časnog krsta organizovali ovde na Kupolištu, što se pokazalo kao prava stvar i po broju ljudi i po broju učesnika. Čestitam naravno i Filipu koji je u pravoj trci došao do krsta, čestitam i svim momcima koji su se ovde okupili, izgleda da je nama hladnije nego njima. Nadam se da ćemo se u buduće okupljati puno, želim da vam čestitam i ovu 2013. godinu, sve najbolje i vidimo se i dalje. Hvala.